Mislim da smo Slovenci, Ljubljana, da je postala mnogo mekana. Majke, mekani su momci, ovi mladi što bi trebali da stišću, znaš. E, ne moš ti dobiti, ja zovem, imaš tu kilažu, imaš ovo, nema, neće niko da se bori. Traže izgovor, znaš, ja pa ne, pa... Hoćeš da oceniš kakvo je društvo, pogleda njegov zatvor, jel? Naš centralni zatvor, znam iz prve ruke, ti tamo, aki tamo nema... Nema tough guys, a? Nema, so... već dela kad pogled zašto su tamo ljudi. Nema tamo neke, znači, fizičkog nasilja. Dobro, na to bi trebali biti zapravo malo ponosni, ali je loš. Ali imamo bolesnika kad bi ti sad pričao, užas. Bolje bi bilo ove što se pobiju u kafani između sebe, razumeš? Mi stikiraj.